profesor glume, ali ne interesuje me šta vi kažete. Scena koju sam ja izvela je bila dobra. Verujem u svoj izbor. Ne zanima me šta drugi misle. Šta? Hej, pa koja je to velika novost? Kako znaš da imam novost? Jer uvek ovako hodaš prema meni kad imaš novosti. Sva si... Hej! To nije ono što radim kada imam novosti. Imaš novosti? Da. Koga briga? Pogrešno! Bodovi idu u žutom timu. A za trenutu je... Ne u moje lice, ja mislim stvarno ne u moje lice. Matice i šrafovi! Šta? Kakve matice i šrafovi? Čela sam se zatvorskoj ekipi. Kako to misliš? Pa, grupa jako zločestih, jakih zatvorskih dama je rekla da sam slatka, smešna, pa su me pozvali da se pridružim zatvorskoj ekipi. I pristala si? Aha, rekla sam devojkama da ću svima da napravim posebne majice. Hoćeš da kažeš da je onaj ludak devojka? Šta sad ti gledala? Ja gledam u veliku glupu ženu u zatvoru, a šta ti gledaš? O, razljutila sam muško-ženskog tipa. O, dobra. Ne znam šta da napravim. Zašto ne napraviš nešto, ne znam, kreativno i duboko? Kako si ti dekorisao svoj? Dođi. Prozirno? Transparentno. Ja nemam tajni. Ani moj ormarić. Možemo li Rex i ja da dođemo da pevamo? Naravno. Rekao sam ti, idem s devojkama iz Nortridgea. Oni mogu da dođu da gledaju. Ne, brate, onda će želeti da im kupimo hranu i piće. I? One su iz Nortridgea, ne želim da trošim na njih. Poenta scene s pticom je naučiti izvođača, kao što si ti, da veruje sopstvenom izboru. Bez obzira šta drugi misle. Mi smo umetnici, a pravi umetnik ne definiše uspeh na temelju tuđeg odobravanja od drugih. In my victory, just remember me when I make it shine.